nikad bolje nisu upile kap ulja. Pogledajte kako su mekane, a okolo, slušajte, hrskave. Samo brašno, jogurt i voda. Milina za pola sata, doručak ili večera. Ovo testo se jako brzo pravi. Potrebno vam je 750 grama mekog brašna, 1 kašičica soli, 250 ml tople vode, 200 ml tečnog jogurta i 5 do 10 grama praška za pecivo. I sad sve to mešate. Kada se povežu suvi i vlažni sastojci, ovako malo pospete ulja, malo ovako uradite rukom po ulju i krenete celo testo da mesite. Mesite da dobijete ovako mekano testo. I sad stavite na radnu površinu. Ovde malo što vam ostane, ništa strašno. Sklonite ovako i nastavite mešanje. Mesimo 1 minut. Da se sve poveže i da postane blago lepljivo. To bi otprilike bilo to. Sad ću da vam pokažem kako testo izgleda. Ovako, malo je grbavo. Stavimo malo brašna dole, malo brašna gore i ostavimo 5 minuta da odstoji. Posle 5 minuta ovako malo otresemo testo od brašna, sklonimo brašno jer nam nije potrebno. Malo ga premesimo. Sve ovako ivice ubacujete u sredinu i dobijete ovako fino glatko testo. Zatim ga delite na manje ili više delova, zavisi koliko velike želite da dobijete. Ja ću podeliti na 12. Možda sam mogla na malo više. Ne morate ništa precizno, neki će biti malo veće, neki će biti malo manje. Evo ovako samo odsečete malo, čisto da napravite da budu slične veličine. Sad svako ovako samo oblikujete u lopticu. Najlakše je da ovako ove spodnje ivice ubacite u sredinu, ovako malo rukom zatvorite i to je to. Ne trebate ništa da mesite dugo, ni da vrtite po stolu, samo ovako malo da zatvorite. Dok pravite, ako vidite da je neka veća, slobodno ovako ubacite ovdje u sredinu i opet zatvorite. To bi bilo to. Pokrijemo krpom dok napravimo nadev. Za nadev redam 2 vrste sira, nekih 200 do 300 grama. Možete da punite čime god želite. Ovo je već narendana mozzarella, tako da mi je priprema olakšana. Pomešala sam obe vrste i ovim ću puniti lepinjice, pancerote, kako god da ih zovemo. Sad uzimam jednu po jednu lopticu. Sad ona je od dole lepljiva, ali od gore nije, zato što je počela da se suši. I sad je okrenem naopako, pa je onda vratim, pa je ovako malo rukom raširim. Ako je potrebno brašno, dodat ću. Isto tako radite i vi. Ako vam neka ova loptica smeta, bacite sa strane. Možete slobodno malo brašna ovako dole. I sad kad budete razvlačili, razvucite više ovako neki elipsasti oblik. Pa onda ovako stavite sir ili nadev ili već šta stavljate, nije ni bitno. Ličiti. Lepo ovako preklopite. Ukrojite ove ivice, pa sad možete rukom, možete viljuškom da stisnete. Okrenemo, pa uradimo to i sa druge strane.
To bi bilo to. Gotovo. Ova priprema je jako brza. A vidjet ćete posle kako će sve biti fino mekano. Birajte malo suvlji nadev. To odmah da vam kažem. Sa suvljim nadevom je lakše raditi. Zašto? Zato što ne pokvasi testo. I sada je ovo nešto vlažnije. I ovdje kada zatvarate, ako procuri okolo, otvarat će vam sve. I onda će vam fil curiti napolje i to posle neće ličiti ni na šta. Još nisam završila, ali stavljam ulje da se zagreva. Pa ću dok se ulje zagreje završiti preostale. Sipate ulja, nekih 200 ml. I stavite da se zagreje na najjaču vatru pa ćete posle smanjiti. A za to vrijeme završavam loptice. Dok pravim ove, nazovite ih pancerote. To je nama najsličniji naziv. Ovako malo rukom iznad tiganja proverim da li je vrelo. I osjetim da je sad već dosta dobro ugrejano. Pa kad ovu završim, proverit ću. I odmah ako se zagrelo, stavljati da se peku. Proveravate tako što pospete malo brašna i ako ovako peni, zagrejalo se. Onda možete da smanjite samo za malo. Otprilike na 6 od 7 ili 7 od 9. Pa ćete onda sami posle da regulišete temperaturu. I sad stavljam prvu da se peče. Odmah i drugu. Baš su zgodne kad se ovako na pola. Za to vrijeme ja nastavljam sa pravljenjem. Kada vidite da je strana jedna porumenila, samo ovako okrenete. Sad su malo onako krute i hrskave, a kad budu odstajale, kad ih izvadite iz ulja, bit će fantastično meke. Kada su dovoljno pečene sa obe strane i ovako kada čujete ovaj zvuk, znači da nisu upile ulje. Samo ih odložite da se odsede na ubrus. I stavljate na ovu turu. Već posle minut 2 gotovo. Za one malo stručnije, za pola sata imaju doručak ili večeru. Za početnike ipak malo duže. Možda jedno 45. Najviše ćete vremena utrošiti da ih umotate. Odmah da vam pokažem. Ni kap ulja nisu upile. Vidite kako su mekane. Pogledajte. Lepota, prijatno.